Novi predsednik futbolskog kluba Radnički iz Pirota je Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Kao mladić trenirao je futbol u školi Radničkog kod pokojnog Ferada Askovića. Pre 10 godina bio je u rukovodstvu Belih, a sada je preuzeo i funkciju predsednika upravnog odbora. Odmah po imenovanju istekao je prioritete. Sređivanje finansijske situacije, koja naravno nije tako loša, ali sigurno da postoji neki dug koji se već godinama vuče. Znači, želja nam je da Radnički bude potpuno finansijski stabilan. Ta stabilnost naravno treba da prouzrokuje i to da možemo da imamo i dobre sportske rezultate. To je jedan od zadataka. Naravno, ja sam to rekao kao prvo, jer je uslov za rad i uspeh svih selekcija, pa naravno i prvog tima. Ono što je problem, mi u ovom trenutku nemamo trenera, imamo upravu koja je delimično popunjena, čeka nas još mnogo posla, neke stvari ćemo u hodu rešavati, iskreno rečeno ova skupština je trebala da bude mnogo ranije održana. Veoma malo vremena imamo i morat ćemo brzo da radimo. Pokušat ćemo da rešimo, kažem, ta goruća pitanja, a to je pre svega kadrovska pitanja prvog tima, igrački kadar, trener, znači i te kako važne pitanja. Na skupštini su imenovana i 4 člana upravnog odbora. To su Stiv Lazarević, Aleksandar Ćirić, Saša Jovanović i Branislav Čurić. U narednom periodu upravni odbor će biti kompletiran. U nadzornom odboru su Slavoljub Stanković i Siniša Kovačević. Treći član će takođe biti naknadno imenovan. Bivši trener Belih, Marijan Živković, juče se zvanično oprostio od igrača i rukovodstva kluba. Novom rukovodstvu želim stvarno puno sreće da nastavu u pravom ritmu, on u kome mi, ja u stvari, ostavljamo sa mojim saradnicima, ostavljamo tim, ostavljamo ga onako dosta sređenog, sa dobrim uspesima za minule 2 godine i mislim da imate dobru poradnu tačku. Stvarno, od sveg srca želim sreće i na moju pomoć svako možete da računate u svakom trenutku. Novo rukovodstvo Radničkog na čelu sa Nikolićem nema vremena za gubljenje. Čim se imenuje novi trener i sportski direktor kluba, bit će kompletiran stručni kadar u omladinskoj školi i napravljen plan pripreman prvog tima za novu sezonu, jer ona počinje već sredinom avgusta.